iz pravca Beograda ka Subotici vozeći autoputem stižete u Novi. Kratko, nekih 4 do 5 sati, što nam je od kombinacija hrane spremio? Danas od kombinacije opredelio sam se za dve vrste hrane, to jest dve tehnike pecanja. Jedna tehnika je sa obilnijim hranjenjem mesta i opredelio sam se za pecanje sa šećercem i lomljenim bojilama i u kombinaciji dve različite hrane koje su mi ove godine dosta dobre rezultate dale ovde na vodi. Pošto je još uvek temperatura vode, nismo je merili, ali računamo da ne... dve kesice praškaste hrane. Umesto bojila u deo hrane koju sam sam pripremao, stavio sam nešto mikropeleta i sve to dobro izmešao. Hrana je pripremljena, možemo krenuti sa pecanjem. Bez brige, hranu koju prilikom pripreme prospete pored kanti detaljno će počistiti patkice koje su se potpuno domaćile na ovoj vodi. Na desnom kraju jezera nalazi se jedno malo jezerce od svega nekih 15 metara na kome su mnogi klinci iz komšiluka započeli svoje prve ribolovačke korake. Na ovoj vodi od izuzetnog značaja su precizni zabačaji.
Promašaj spota od svega nekoliko centimetara može da rezultuje da riba ni ne pogleda vaš mamac, dok na precizan zabačaj riba zna da se javi svega. Trudim se da štap držim oboren. Svaka pozicija ima kadicu sa dušekom čime se riba čuva od povreda. Poštovani gledalci, evo mali predah na jezeru i sada sam upravo sreo mog drugara Zorana koji je ujedno i član upravnog odbora na jezeru Bački Jarak. Zorane, ajde nam reci nešto više o samom jezeru, količini ribljeg fonda i nekim specifičnostima koje ovdje možemo da zateknemo. Jezero je staro već 21 godinu kako su prvi radovi početi na iskupavanju. Znači od tada je u 3-4 navrata proširivano, produbljivano i došlo do neke dimenzije od 300 puta 50 metara, znači negdje oko 15.000 metara kvadratnih, znači hektar i po ima vodene površine. Unutra se nalazi pretežno najviše šarana, amura, ima naravno i bele ribe, najviše babuške, ima soma, štuke, smuđa i basa. Znači šaransko jezero je u principu, znači najviše ljudi dolaze zbog samog šarana i amura. Ima otprilike negdje, mi računamo između 6 i 7 tona šaranske ribe. Ovih ostalih ne znamo koliko ima, nismo nikad to ni provjeravali, ali se s vremena na vreme i na takmičenju i na ovako slobodnim pecanjima upicaju lep primjerci somova, znači čak i do 17 kila su dosad vađeni. Ja sam tebi primetio sa oraličarskim štapom i vidim i ovdje si poneo neke silikonce. Probao sam na drugom jezeru koje je iskupano pre 3 godine da prevarim jednog soma, pošto tamo uglavnom imaju somovi, tamo smo prebacili nekde oko 150 komada. 150 glava soma. 150 glava soma, od pola kile do 2 kile smo tamo prebacili pre 3 godine. Ove godine smo pecali primjerke već od 10 kila, što znači da jako lepo tamo napreduje i ima dovoljno prirodne hrane, tako da pecani su lepi primjerci, čak i na crviće ljudi su pecali od 5 do 10 kila komade. Ja sam ove godine, prvi put kad sam otišao na varalicu, upicao sam jednog od 10 kila. Danas sam probao, ali bezuspešno, imao sam dva slačenja silikonca, ali najverovatnije su to već ovi mali primjerci koji su međuvremeno izmrestili u tom jezeru. E sad,
Da li je dan takav ili šta je, ne znam, ali nisam uspeo danas da ga prevarim. Ali ribolov varalicom ovde nije dozvoljen? Ne, na starom jezeru, ovom starom jezeru, glavno. Znači glavnom jezeru, tu nije dozvoljen ribolov varalicom. Na ovom pomoćnom malom, to je novom jezeru koji je star 3 godine, tamo može da se peca na varalicu, na plovak, na sve vidove ribolova može tamo da praktikujete. Znači nema ograničenja. Evo, mi pijemo kafu i neku vodu, to smo dobili iz restorana. U restoranu možemo da poručimo, ima kafa, piće. Kafa, piće, znači sve što je znači hladno, sve možete da koristite. I svako koristite. Mesto posjeduje otprilike ovakvu jednu sojenicu. Znači, za sada još uvijek svako mesto, ali u planu je da svako mesto ima ovakvu sojenicu ili nekog drugog tipa, ali to nam je u budućnosti plan. Sad smo završili sa iskopavanjem jezere, doveli smo znači taj fond vodene površine na neki maksimum, više ne možemo, pošto ni nemamo prostora za više, tako da sad idemo da probamo da napravimo neki malo veći ugođaj ljudima koji dolaze na jezero. Ove sojenice su, ako nije na svako mesto, ja koliko vidim, otprilike svako drugo ili maksimum svako drugo, treće, jel tako? Tako da ljudi mogu da dele čak, Pogotovo, ili ako nekom treba, ako neko koristi, neko ne koristi. Mi, ovo je vrlo bitno kad se peca, kad se kampuje na jezeru, višednevna pecanja kod šaranskog ribolova. Svako mesto ima električnu energiju, struju ima. Da, svaka sojenica, svako mesto ima svoj sto, svoju kadicu za ribu i ima kantu za smeće. Tako da ostaje sve lepo, uredno i za posle završenog pecanja. Pored svega ovoga, ja znam da se ti baviš i nekim pčelama. Pčelama, da. Kako stižeš to sve? Pa, sve to iz neke ljubavi krenulo. Pčele su od skoro, ribolov je već više od 20 godina što se tiče varalice, ali pčele su zadnjih 4-5 godina aktuelne. Tako da sad imam nekde oko 30 košnica i između ostalog napravio sam jednu komoru. To je api komora, znači komora gde se ljudi dolaze da se inhaliraju. Znači, kogod ima problema sa astmom, bronhitisom, neke respiratorne probleme što imaju, dolaze i uz disanje vazduha iz košnice, jednostavno popravljaju svoje stanje i pokušavaju da da se izleče. Znači, u jednoj kućici kao što je ova sojenica, jeste. Imamo, kako se zove, košnica, jedna drvena, mala. Ima 4 košnice koje služe za inhaliranje. I ima i jedno crevo odvodno. Kako priključeno? Pa, crevo je i svaka košnica ima svoj poseban odvod sa maskom, znači klasična inhalatorska maska, i vi stavite i dišite direktno vazduh iz košnice. I na taj način unosite sve što se nalazi u košnici, što pčele prilikom prerade nektara u polen, nektara u med, polena u pergu, udišete znači matičnu mleč, udišete propolis i sve te... Mleču, što je maksimalno zdravo znači. Maksimalno zdravo i prirodno, što je najbitnije. Znači, to je najzdraviji vazduh što postoji. Znači, i ovdje sad dolaze pčele moje, možda na ovaj maslačak, na aster tamo ima na Novom jezeru, vidi se lepo kako lete i to. Znači, ribolov smuđe na Dunavu, član upravnog odbora i pčelar. I pčelar. Svaka čast. Hvala. Malo truda i dodatnog hranjenja ubrzo se isplatilo i Jovici. Nakon par dodatnih kugli hrane javio mu se lep primjerak amura. Otišao je levo. Sad mi je uplivo u moj. Prilikom slikanja sa ribom nemojte ustajati, već ribu držite iznad kadice, pa u slučaju da vam riba ispadne, završit će nepovređena u kadi na dušegu.
Jovice, ja koliko znam, ti si nekada se bavio šaranskim ribolovom, u smislu pecao si parabolik štapovima, sad vidim da si prešao skoro potpuno na feeder, odnosno na flat method feeder. Pa da, do pre jedno 4 godine pecao sam klasičan šaranski parabolik sistem, ali zbog nekog nedostatka vremena, pošto je to iziskivalo dosta i vremena i truda, to su otprilike kampanje po minimum 2 dana, takmičenja po 3-4, tako da sam se odlučio za bržu verziju šaranskog ribolova, to je metod tehnika. Dosta je slična klasičnom šaranskom pecanju, s tim što se umjesto bojila koristi praškasta primama, koja je daje brže iste rezultate, ali za dosta kraće vrijeme. Inače, metod feeder tehnika je kod nas relativno mlada tehnika pecanja, nekih, da kažem, oko 5 godina je zastupljena kod nas. Po gledajući ovdje na jezeru, od ranije, do 4-5 godina, otprilike na 17 pecaroša bilo 2 ili 3 čovjeka koje je pecalo tom tehnikom. Danas je to obrnuta situacija. Znači, negde od 17 mesta imamo 14-15 pecaroša koji pecaju sa feeder tehnikom. Hoćeš nam pokazati samo sistem kojim ti loviš? Sad ću vam pokazati sistem kojim ja pecam, znači metod feeder pecanje manje ili više je slično, znači razlike su u nijansama, vrsta hranilica, dužina predvesa, veličina udice, veličina trna. Ja uglavnom koristim hranilice ovog tipa, to su hranilice nekog elipsastog oblika. Pokazat ću vam kad stavim hranilicu i zašto koristim ovaj vid hranilice. Dužina predveza koju ja koristim je nekih 8 cm. Koristim udicu veličine 6 i strunu debljine 0,12. Dužina predveza je nekih 8 cm. Evo, sad ću vam pokazati kako ja to montiram. Odlazim na drugi kraj jezera da obiđem drugara Nebojšu, koji se trudi da uhvati nekog većeg šarana zajedno sa svojim drugarima. Ba čujem, šta kaže riba? Evo, imamo trzaj. Evo je, što bi kolega Jovica rekao, otpom jamur od 12 kila, njemu kad tako trza, to je jamur od 12 kila koji upravo pobegao s udice. Slušam, šta se događa kod vas? Uglavnom sitna. Jeste imali nešto krupnije? Nismo ništa. Jedno, tu sam sa kolegama, oni su novi totalno, prvi put me napecaju. Primetim. Na feeder, preuzeli su mi poziciju, uglavnom uživaju i lepe dan, hvala Bogu. Obučavate se? Da. Šarana krupnog nemate za sada? Nismo imali. Jel hranite? Nismo još. Gledao sam, svi su drugi hranili i nisu imali ništa. Ja sam odlučio da ne hranimo. Taktiziraš? Da, malo. Pokušavam. Pecamo na squid i octopus, pop-up, besov. Dobro. I dobijate ovakve ribice? Tako je, po 2 komada. Kad stavljamo nebitno, 2-1, takve. I krill? I krill i halibut, ista priča. Ista priča. Hajde vidimo ovu ribicu, šta ste to uhvatili, da vidimo. O, lepa babuškica, lepa babuškica, lepa. Uglavnom tako ide. Dok ne napunimo čuvarku, ne idemo, rekao. Da, da. Da napunimo ovu od 10 metara, kaže, može u nju staviti. Prešli smo na neki miks sa voćem, tako da
Manje sitne ima. Manje sitne ima. Odmah se to pokazalo, da. Čak što više nijednu nisam ulovio. Odlično. Ali ovaj... Vidjet ćemo, da. Krenuo sam redom da idem, da šaram, pa možda ga pronađem. Odlično. Ništa. Da ne kažem ono što kažem, sretno i ostalo. Kolega, sretno, sutra ga uzmemo na poslu, to će biti. Bistro vam želim, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala puno. Ajde, pozdrav. Pozdrav. Trud uložen u spremanje i rolanje bojila se lepo isplatio i momku do nas, koji je dobio lepog šarana golaća od nekih 15 kg. Lako je Jovici da uvek pobeđuje na takmičenjima i osvaja medalje kad ima podršku, jel' tako? Kako se ti zoveš? Katarina. Katarina se malo stidi, ali oprostit ćemo je kad poraste, to će biti tatin, budući pecaraš. Jovice, pored sve ove opreme, šta je tebi glavni ovde deo opreme tvoje? Pa, glavni deo opreme bez koga ni jedan, po meni, fideraš, ne bi trebao da ide na vodu je ova krpa. Inače to je deo opreme koji ja često zaboravim, onda naravno prljave ruke od pantalone, od majice i tako se i završim neko pecanje, sad budem prljav. Ako evo, naučio sam se zadnja 2-3 puta, sam uspeo da se setim i da ponesem krpu. Ništa, ostavljam vas da uživate i da upecate neku ribu, u stvari ćerkica da uhvati neku veliku ribu. Poštovani gledalci, evo primakao se i kraj današnjeg dana ovde na jezeru u Bačkom Jarku. Jezero je stvarno lepo, poprilično je veliko, sa nekih 18, 17 ili 18 pozicija, nisam siguran. Ali idealno mesto je kako za šaranđije u smislu ribolova parabolik štapovima, tako i za ribolov fiderom. Mesto koje treba da dođete, da obiđete, ako do sada već niste, ima puno krupne ribe. Naravno, nekad se bolje hvata, nekad lošije. Danas, kako nama kažu, jedan od loših dana na jezeru. Iako smo mi sasvim solidno zadovoljni, imali smo dve krupne ribe koje su bile 10 kg, možda i više. Pozdravljam vas i do neke sledeće priče sa vode. Vidimo se, bistro.